Pitanje za Miroljuba. Šta misli o romanu Ana Karenjina i zašto deca moraju da ga čitaju u školama? Ana Karenjina je jedan fenomenalan roman za zaglupljivanje. I on je uveden u školske programe da bi se deca zaglupljivala. Znači, vrlo jasno, vrlo jednostavno. Nemam ništa drugo da kažem. Tako da ja ne preporučujem da se čita Ana Karenjina. Znači, čitajte knjige Mileta Kordića. Mile Kordić, čitajte te romane. Čitajte romane Buda Simonovića. Budo Simonović. Njegove romane čitajte. To su prave knjige. A ovo, Ana Karenjina, Kafka, Šekspir, Bledje. A jeste čitali vi to? Čitao sam kad sam bio Znači, morali ste. buzdovan, moraš da imaš sve petice, tako me otac učio. Ti si potomak Vojvode Radonje. Moraš u svemu da budeš najbolji. Šta god radiš, u svemu da budeš najbolji. Ja sam tako treniran. Onda sam čitao onaj Rat i mir, Blejanje, Anu Karenjinu. Ja sam to sve zaboravio. Znam da je bilo đubre, ali to sam ja sve zaboravio. Odrobio samo da dobijem peticu i